kako bi se deca pripremila za ono što ih očekuje naredne sezone u fudbalu, škola fudbalskog kluba Šumadije, i kako bi naravno bili dobro integrisani. Škola fudbalskog kluba Šumadije organizovala evo kamp u Gornjoj Trešnjevici. Razgovaramo sa trenerom Nikolom Zlatkovićem. Evo, poslednji dan kampa je, kako biste vi ocenili kako je prošao? Pa odlično je sve. Ja bih se pre svega zahvalio fudbalskom klubu Omladinac iz Gornje Trešnjevice i školi Miloš Obrenović, koji su nam pomogli da ovo sve realizujemo. Fudbalski klub iz Trešnjevice nam je ustupio svoje prostorije, a škola Miloš Obrenović je imala krevete koje su ranije korišćene u školi prirode i mi smo to sve sredili i oprali. Zahvaljujem se i Bojanu Marićeviću, vlasniku autoklinike, koji nam je pomogao i oprao te sve stare dušeke i sunđere koje su dečaci koristili za spavanje, jer smo želeli da im to sve bude čisto i uredno, i još jednom se njemu zahvaljujem koji nam je izašao u susret, i bez njega to sigurno ne bi mogli da realizujemo. Tako da smo, mislim, obezbedili odlične uslove za pripreme. Ideja nam je bila da nešto uradimo u našem gradu, jer većina klubova se odlučuje da ide van grada na te neke bazične pripreme. Mi smo želeli to da napravimo u našem gradu. Ovde u Gornjoj Trešnjevici postojala ranije škola u prirodi. I prva ideja jeste bila da gore to spremimo, međutim postoji najava da će gore da se postoji projekat i da će to da se radi. Onda smo se mi odlučili da sredimo ove prostorije koje su zaista sada trenutno u odličnom stanju i dečaci su sve ovo vreme uživali. Za koje godište je škola fudbala organizovana ovde u Trešnjevici i koliko ih je bilo ovih 7 dana? Pa ovo su dečaci 2010. godište, imali smo dva dečaka 2011. koji inače treniraju u toj našoj selekciji, koja ima blizu 30 dečaka, ali trenutno imamo dosta dece koje su na moru i na odmoru, i oni za sada nemaju ni jedno takmičenje, ali nije cilj bio da se oni pripremaju za takmičenje, već da se druže, i ova 3 dana smo ih odvojili od telefona, od slatkiša i sve ono što mi pokušavamo da im objasnimo da oni mogu i bez toga da funkcionišu. Aktivirali smo neke stare društvene igre, imali su popodne čitanje knjige i prespavanje, tako da prvi dan im to je nekako bilo čudno, a već narednih dana su oni to odlično prihvatili i zaista su uživali u tim nekim stvarima sa kojima do sada su se vrlo retko i sretali. Vidimo da su zadovoljni. Jesu, odlični su, prezadovoljni su. Juče su i roditelji ovde bili, pravili su ručak za njih, i sve je proteklo baš onako kako treba. Jedina mala stvar je što deca su se udaljili od prirode, tako da su dva dečaka sinoć morala da odu kući jer su dobili tu neku alergijicu, ali to je već naša svakodnevnica, da gradska deca su postala manje otporna, i to jeste bila naša ideja. I meni lično je ovde bolje nego bilo gde da smo otišli drugo. Kada pogledate oko nas ovaj krajolik i sve, mislim da je lepše, meni je barem lepše nego na Zlatiboru, a bio sam i gore na pripremama, tako da i već imamo za sledeću godinu ideju šta ćemo uraditi, a već u avgustu ćemo mi napraviti još jednom ili dva puta ćemo doći ovde sa ovom selekcijom, a valjda će se i drugi odlučiti na ovaj korak koji smo mi, eto, probili smo led, pokazali smo da ovde može odlično da bude, tako da pozivamo i sve ostale klubove, ne samo fudbalske, da iskoriste ono što mi imamo u našem gradu. Ono što je svakako bitno kada je ovaj uzrast u pitanju, to je da treninzi budu kreativni, inovativni, da deci ne bude dosadno. Pa nije im dosadno, oni su se prvi dan valjda od uzbuđenja probudili u 5 ujutru. I ja sam morao da im napravim odmah trening rano, i onda je već sutradan su rekli treneru, mi ćemo, i ako se probudimo, ćemo se praviti da spavamo, jer im je taj trening bio malo naporniji, i onda su, oni već se snalaze, to i jeste bila ideja, da oni počinju se družiti, da funkcionišu kao tim, da se socijalizuju, da uživaju ovde, i mislim da smo u tome i uspeli. Kaže se da su lokalni klubovi kolevka budućih talentovanih igrača i možda budućih zvezda. Imali u ovoj generaciji izrazitih talenata? U svakoj generaciji ima talenata, ali ja to kada deca se upišu, barem kod mene, ja odmah roditeljima kažem da nije cilj da im deca postanu fudbaleri, i da ako vide već da im dete je talentovano, da ne vide odmah džak para u svom detetu, nego da je najvažnija stvar da se oni druže, zato smo i došli ovde, da oni ostanu grupa dečaka koji će zajedno izlaziti u grad i koji će
biti odvojeni od nekih stvari kojih danas ima mnogo i to je osnovna stvar, to ja uvijek ponavljam roditeljima. Znači osnovno je da se oni druži, kada neko drugo dete uleti u njihov život, da onda već moraju da razmišljaju šta se desilo, a dok god se oni druže i maštaju da će postati fudbaleri, oni će sigurno biti na pravom putu i bit će odvojeni od ulice. I to je osnovni zadatak škole fudbala. Evo, svaki sport je dobar za decu, zašto je dobar fudbal? Pa, fudbal je po meni najbolji sport za odrastanje jer deca su na otvorenom, svi ostali sportovi su u zatvorenom i deca su nama non stop u zatvorenom, tako da ja vam kažem, ja sam ih posmatrao ovih dana kako će se oni snalaziti bez tih telefona, bez laptopova, interneta i svega toga i sve ono što smo mi radili, što kukamo na decu, na ne rade, evo, čim smo im to uskratili, oni su sami izašli i igrali su juče, sami su napravili turnir, neke kockice koje smo mi zaista uživali kad smo bili klinci, znači treba i roditelji malo da pomognu svojoj deci da se oni vrate na neki stari i normalan put. Svima nama je lakše da damo deci telefon i laptop i internet i da oni budu mirni. Mislim da trebamo posvetiti pažnju deci i to je ono što sam ja hteo da uradim ovde, da im jednostavno pokažemo da oni mogu da se zabavljaju i bez tih nekih novih tehnologija. Evo, pokazalo se da je ovo dobra prilika, verujemo da ćete ovo iskustvo preneti na naredne godine i na organizaciju nekih budućih kampova, sigurno da će tome doprineti upravo škola prirode, škola u prirodi, kada škola u Trešnjevici ovde bude renovirana, svakako kapaciteta imamo. Kapaciteta sigurno imamo, ja vam kažem, ova priroda je ovde meni fenomenalna. Znači ja ovde uveč ostanem sam sa njima i oni već pričaju neke svoje zabavne priče i ja sam zaista uživo. Ja sam se odmorio, iako nije lako biti sa 20 dečaka i svako ko pita kako si se odlučio za to, meni je zaista ovo bio jedan odmor jer ovde je sve zaista fenomenalno i lokalni meštani su dolazili, posećivali su nas ovih dana jer zaista ništa dugo nije se desilo u ovome selu. Neki dečaci su došli da treniraju sa nama, mi smo svima izlazili u susret, neki će početi da treniraju u našoj školici fudbala, ali mislim da je odlično i za same meštane da, ne znam, 20 dečaka u 7 dana provede ovde i ti lokalna neki kafana je radila ovih dana jer roditelji ovde malo provedu vremena pa oni svrate gore, tako da sve to zaživi kada imamo dobre ideje, a mi imamo zaista kapacitete odlične. Evo, mi smo sad pokazali da to može da funkcioniše, nadam se da će ta škola u prirodi početi da funkcioniše, tako da valjda ćemo se vratiti tamo gde nam je i mesto. Na pauzi ovog jutarnjeg treninga mladi fudbaleri Šumadije, evo ovde u Gornjoj Trešnjevici, pripremaju se da budu oni veliki fudbaleri. Jakov Ranković je najmlađi u ovoj ekipi škole fudbala. Kaži mi, evo već par dana ste ovde u Gornjoj Trešnjevici, koliko ti odgovara treniranje ovde uopšte u selu, kakva je atmosfera među društvom? Super mi je ovde, uživamo i treniramo i odgovara mi sve ovde. Kako izgledaju treninzi, je li naporno? Da, naporno je, ali i za vam. Nisu vam bile neke velike vrućine, odradite to prepodne, kad imate i popodne trening? I popodne i uveče. Aha, a recimo, jel stignete malo i da se odmorite? Da. Šta radite inače ovde u selu, šetnja? Ne, šetnja, igramo društvene igre i zabavljamo se ovde. Ovo je prvi put da ste na ovakvoj vrsti kampa, jel da? Da. Kaži mi, zašto si se ti odlučio za fudbal? Zašto mi je zabavno i ne znam, zabavno mi je i tamo je društvo i to. Dobro, koliko vas je ovde na kampu? 16-17. Dobro, inače sve proteklo dobro, svi ste dobro, zdravo, raspoloženo. Da. Kad se vraćate kući? Danas popodne. Veljko Antić je takođe učesnik ovog kampa Fudbalskog kluba Šumadije škole fudbala. Kaži mi, da li si prvi put na ovakvoj vrsti na kampa? Nisam, bio sam i pre, ali nisam sa fudbalom. Reci mi, kakva je atmosfera među društvom, je li vam vrućina, je li ste naporno trenirali, kako si ti zadovoljan, kako je prošlo ovih nedelju dana? Super, mi smo trenirali i tu smo se družili, igrali smo neke društvene igre i malo smo se tu zezali. Aha. Znači, totalno drugačija vrsta treninga nego kada trenirate to u gradu? Da. Reci mi, da li ćeš i narednih leta, kad iako bude organizovano, doći ovde? Da. Kaži mi, da li su bili naporni treninzi? Malo, ali izdržljivi. Inače, uslovi ovde na kampu, pretpostavljam da je druženje bilo lepo. Da, odlično.
i vraćaš se danas kući pun utisaka. Da, pa mi smo bili ovdje, veoma je zabavno i družili smo se perfektno. Pavle Đurović, također podmladak fudbalskog kluba Šumadije, možemo da kažemo i izdanak škole fudbala. Kaži mi, kako je tebi bilo ovih 7 dana ovdje na kampu? Super. Osim treniranja, kako su prolazili dani, kako je prolazilo vreme? Pa, lepo. Kaži mi, zašto si se ti odlučio za fudbal? Pa, zato je volim i ima puno društva. Inače, na kojoj poziciji ti igraš? U odbrani.